Deca svoju kreativnost iskazuju na različite načine, a reciklaža kao motiv ove radionice za njih ima veliki značaj. Ja imam kući plavu kartu za papire. Volim da pravim igračke od papira. Volim da Nemoj, ponovo. Veliki broj dece svakog vikenda prisustuju radionicama u mesnoj zajednici Sutjeska, a koje su namenjene upravo njima. Tema ovog puta je bila je reciklaža. Deca su od materijala koji mogu da se recikliraju pravila razne predmete. Ideja jeste, ja biram da recikliram, gde ćemo našim najmlađim sugrađanima u stvari malo pričati o reciklaži, gde će oni s nama razgovarati o nekim temama vezano za to, a samim tim posle toga će praviti od tih nekih recikliranih materijala koji smo mi zajedno skupljali, pravit će nekakve igračkice koje će moći dalje da se koriste. Javno komunalno preduzeće Komunali iz Sremske Mitrovice podržava sve slične akcije. Oni su donirali reciklažni materijal kao što su plastika, karton i papir. Ovu akciju smo organizovali zajedno sa mesnom zajednicom Sutjeska koja nas je pozvala da im pomognemo da organizuju ovakvu vrstu radionice. Na taj način što smo donirali neki materijal da bi najmlađi mogli da uživaju, da razviju svoju kreativnost i da im pokažemo kako od najprostijih materijala, iskorišćenih materijala, od kartona, od plastike mogu da stvore sebi neke zanimljive igračkice i plodove svoje mašte. Osim što su deca imala priliku da prave razne predmete od ovih materijala koji mogu da se recikliraju, imali su priliku da nauče nešto novo o reciklaži i o njenom značaju.